Pred nama su prvomajski vaskršnji praznici, učenici osnovnih i srednjih škola bit će na proličnom raspustu, a mnogi će spojiti ove praznike, spojit će se možda i vikendi, mnogi će otputovati, a evo informaciju koju je dao Aleksandar Seničić iz Nacionalne asocijacije turističkih agencija da građani su uprkos poskupljenjima aranžmana više nego prošle godine zainteresovani za putovanja. Da li će ovu informaciju potvrditi i Živoslav Vasić, vlasnik i direktor turističke agencije Plana Tours, saznaćemo ovoga jutra. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro u studiju i dobro jutro vašim gledocima. Tačno što je Sale dao informaciju, velika je potražnja za aranžmanima za ove praznike, vi znate da je to sastavljeno od 1. do 6. tako da je, mi mogu slobodno da vam kažem da mi imamo preko 21 autobus pun za razne destinacije, plus negde oko 12 čarter letova, i mogu da vam kažem da je do sad oko 90% popunjeno. Ostalo je još negde mesta na nekim destinacijama, što na avionu, što na busu, ali kažem vrlo, vrlo malo. Gde se putuje? Evropske metropole, pretpostavljam. Pa, evropske metropole najviše, to su Španija je dosta zastupljena i mnogi traže Španiju, to je Barcelona, Valencija, Malaga, Portugalija, Lisabon, Rim, Prag, Budimpešta je avionom, izvinjavam, nije avionom nego autobusom, tako da je Atina, to su avioni, to su naši čarter letovi, a što se tiče buseva, to su također ti evropski gradovi, Severna Italija, Rim, Prag, Beč, Budimpešta, Solun, Istanbul, da, imamo i avioni i bus, tako da su to uglavnom te destinacije evropskih gradova. A da li je došlo do nekog poskupljenja u odnosu na neki taj prethodni period? Pa, u odnosu na prošlu godinu, ja mislim da je to nešto malo, možda 10%, negde 15%, ali to je plafon do 15% poskupljenja. Evo, pomenuli ste evropske metropole, ali tu imamo i dosta destinacija u okruženju, tu je Trebinje, Sarajevo, da li imate i tih? Naravno, ja nisam pomenuo, ne mogu sve, zaista evo ja sam vas podsjetila, da. To kaže, ljudi mogu da pogledaju na našem sajtu, tako da zaista mnogo ima toga, da ja ne mogu sve nije da se setim šta sve ima, naravno Trebinje radimo uvek, zaboravio sam da kažem Pula, Ljubljana, evo ja lično idem za Ljubljanu sad za praznike, tako da su i to destinacije u našoj bivšoj zemlji, tako da i to radimo. Ima velikog interesovanja. Da, naravno, Ohrid nisam pomenuo. Verujem da ima i oni koji bi možda putovali i po Srbiji, imate svakako i svoje destinacije koje mogu da se izaberu, ali nekako nakon svih ovih praznika kreće i ta letnja turistička i predsezona i sezona. Mnogi su zbog, eto, možda plaćanju više rata se već opredelili kuda će putovati ovog leta, pa kako interesovanje građana na letoj Srbije. Što se tiče letovanja, ja slobodno mogu da vam kažem da je daleko veće interesovanje ove godine u odnosu na prošlu godinu. Što se tiče Grčke, da pomenem, to je destinacija broj 1, mi tu imamo preko 1000 ležaja naših zakupa, naših apartmana. Naravno, sve to mi ne možemo da prodamo, imamo preko 400 subagenata agencija koje rade za nas, koji prodaju domaće provizije, naše aranžmane. Ali kažem, što se tiče Grčke, mogu slobodno vam kažem da juni i septembar skoro da je popunjeno, da skoro da nema mesta od tolikog broja koje mi imamo, a naravno i druge kolege koji imaju zakupe vrlo, vrlo su tanki što se tiče ležaja za juni i septembar. Znate zašto? Mi imamo penzionere koji idu dva puta, idu prvu smenu u junu, idu zadnju smenu u septembru. I onda kažu da je to njima jeftinije nego da budu u Srbiji. Imam jednog penzionera koji izračunao i kaže, evo Vaske, vidi, ovo je jeftinije nego da sam ovde. Tako da, juli, avgust ima mesta, naravno, još ima negde neke destinacije, neki kapaciteti su popunjeni, neki nisu, ali uglavnom može se naći. Iznenađujuće je u stvari nije iznenađujuće, prošle godine je bila Crna Gora destinacija broj 2 na neki način, pored Turske, tu su Turska i Crna Gora. Uglavnom se traže hoteli u Crnoj Gori, 80-90%, a ono 10-15% otpada na apartmane koje mi takođe imamo u svojoj prodaji. Mogu da vam kažem da su apartmani jako dobri u Crnoj Gori,
neko voli da ide u Crnu Goru, ne treba mu pasoš, lična karta, tako da ima ljudi koji dosta idu zadnje dve godine u Crnu Goru. Naravno, tu je još i Turska koju mi radimo i čarter i autobusom do Turske, svakih 10 dana rotacija. Je, što se tiče aviona, to je i na 7 dana. 7 dana i 10 dana. Što se tiče drugih destinacija, Španije, Španiju imamo i avion na 10 dana rotacija, imamo neke termine da je 11 dana i imamo bus celog leta na 13 dana. Naravno, to je ona tura, sad se obilazi Nica, Monte Carlo, spava se u odlasku u Nici, u povratku u Monte Katiniju, i naravno bude se u Španiji 6 ili 7 dana, ne znam, polupansiona. Uh-huh. Tako da je to jako lepa tura, ja preporučujem. A već kreće sada, je li tako? Prva tura kreće, sutra, to sam rekla. Sutra, u četvrtak polazi prva tura, tako da su prve tri dekera puna, da vam kažem, odmah i tu i više i nema mesta. Ima, naravno, ono kasnije, ali prve tri ture skoro da nema mesta. Možda se nađe jedno, dva, ali ne znam, nisam siguran. To je to uglavnom. To, dakle, putuje se dosta, Grčka i dalje. Koji su to delovi Grčke koji se najviše traju? Pa mi radimo maltene celu Grčku, to je, ajde da kažem, Halkidiki, Pevhohori, Hanioti, Polihrono, tu je Stavros, Neavrasna, Sprovalta. Tu je jedna nova destinacija na Halkidiki u Neaflaje, Neaflodita. Preporučujem svima, jako lijepa mjesta. Ja sam prvi put, mi smo pre 10 dana došli, vodili smo jedno 50 agencija da vide te naše kapacitete u Grčkoj, bili smo 5 dana i baš sam prvi put smo to zakupili, to je na Halkidikiju na početku, 50 km od Soluna, jako lijepa, dva mjesta koje su povezane, Neaflaje, Neaflodita, i to preporučujem toplo, mada je dosta prodato, verovatno ljudi da znaju ili nešto nova destinacija. Nešto je novo, pa želi da istražimo. Jako lepa mesta, stvarno preporučujem onima da pogledaju, da vide šta je to. Onda do Jonsko more radimo, to je Levkada, izvinjam se, ne mogu da već skontam, Levkada, Parga i Sivota, i dole radimo naravno Paralija, Olympic Beach, Leptokarija i Neipori. Plus avione Rodos i Atos, to je avioprevoz, i radimo jedno mesto, Kamena Vurla, to je banja, kao što je naša Vrnjačka banja, to je negde od Kamene Vurle do Tine imate 175 km, jako lepo mesto, tu radimo hotel Sisi, ja godinama jedini smo agencija koja to radi, inače to su moji prijatelji, hotel je na samoj obali, svaka soba ima pogled na moru, ispred je bazen, parki i plaža. Dakle, oni koji žele mogu da se informišu kod vas na sajtu. Ono što moram da vas pitam, kažete, bili ste pre par dana u Grčkoj, dosta se govori o radovima vezanim za obilaznicu oko Soluna, mora, da li si možda sad malo tu drugačije se saobraćao? Mi sad kad smo bili, nije još počele nešto da se radi, išli smo tom za obilaznicom, nije bio neki veliki problem, ali oni najavljuju da će biti veliki problem i da svima preporučujemo da idu preko Soluna, znači kroz grad da prođu, odnosno je to baš centar grada, ali naravno piše Solun centar i onda izađete iz Soluna, to će biti najbolja varijanta. E sad, što se plaćanja tiče, kakve su mogućnosti kod vas u agenciji? Plaćanje pa to je standardno kod nas, ono, do decembra mjeseca je plaćanje, mogu zabranom preko plate, mogu čekovima da plate, tako da je do decembra mjeseca, čak neke destinacije imamo i do januara. To su svakako dobre vesti. I šta kažu oni koji putuju sa vama, su zadovoljni? Ima onih koji se vraćaju i verujem da imate vaše verne. Uglavnom, da vam kažem, za ovih 34 godine koliko postavimo, vrlo male primetbe imamo. Znate zašto? Što mi i u Grčkoj gledamo ono da ne bi ja ušao ili mi porodično ušli u neki apartman, mi to nećemo da zakupimo. Znači, zakupimo da ljudi budu zadovoljni. Zato su možda neki aranžmani naši tih apartmana skuplji, ali kvalitet je to. Ne možete da uporedite. Imate, nažalost, naših partnera, agencija koje zakupljuju jeftinije, ali to ne može da bude to. Dakle, vi ipak držite i kvalitet, zato i postojite toliko godina. Pa držimo neki nivo, verujte mi, tako svakako. Da nemamo primedbe, ne želimo. Na svim destinacijama, naravno, imamo predstavnike, znači svuda, 24 sata su prisutni dole na lokalu, tako da u nekim mestima imamo i svoje agencije dole, tako da to je to. Nekako možemo da zaključimo da još uvek ima mesta za jul, avgust, jun, septembar su skoro popunjeni, a što se ovih putovanja tiče, pa neka probaju, možda će da pronađu svoje mestašce negde. Možda nađu neko koji je zainteresovan, tako da je to uglavnom.
da se jave vama u Velikoj Plani ili u Beogradu? Ali? Mogu, u našim agencijama mogu, u svakom gradu u Srbiji, svaki grad je pokriven, verujte me, svaka, to je ista je cena, čak i ovde u Palanci, oni ko ne žele da dođu do Plane mogu u agenciji Stefanus, ja mogu da kažem, njih da pomenem, zato što smo mi dobri sa njima, oni rade naše aranžmane, tako da je to, ne moraju da dođu do Plane.